karakter. Design. I autentičnost. Pa mi smo prilično nova garaža. Kad kažem nova, mislim da uglavnom garaži imaju staž od po 50, 60 i više godina. Mi imamo nepune 3 godine. Prvi projekat koji smo radili bio je gotovo u martu 2018. Tako da, eto, nepune 3 godine. Cijela ideja je krenula iz toga, ja sam bajker, vozim motor isto kao i moj otac, i cijela ideja je krenula da nikada nisam mogao da nađem dovoljno dobar motor po nekom mom ukusu i mom senzibilitetu, i onda sam krenuo te neke tadašnje motore da prepravljam, naravno, zajedno sa mojim ocem, i da bismo onda došli na ideju zašto mi se ne bi bavili time. Pa najzahtevniji projekat do sada je sigurno ovde plavi BMW, reč je o modelu K100 iz 1991. godine. Najzahtevnije je zato što smo ga jako dugo radili. Ja sam negde izračunao da je to bilo oko 400 radnih dana. Dizajnerski je dosta složen. Neke delove smo radili 2-3 puta dok nismo došli do te linije koja je bila u planu. Pa izrada motora zavisi od toga koliko je složen projekat u startu bio kao ideja. Primjera, radi ovaj motor iza, njega smo već, ovo nam je peti ili šesti takav isti model, i traje, na primjer, ja dajem rok negde do 90 dana od momenta kada krenemo da radimo, 90 dana nam treba da uradimo, ali kad je neki složeniji projekat kao K100, onda je taj period i dosta duži, a isto zavisi kad, recimo, prvi put radimo neki projekat, onda moramo sve modele i sve šablone da pravimo iz početka, i to dosta oduzima vremena. Kad je reč o tim električnim motorima, tu baš dosta može da se igra i sa dizajnom i sa estetikom i sa bojama, zato što ti praktično imaš kutiju jednu pogonsku i okolo možeš da radiš šta hoćeš, gde nije slučaj sa ovim motorima. Na motorima sa unutrašnjim sagorevanjem, gde recimo neki deo viri takav jednostavno blok motora kao na ovom motoru, gde ti sad moraš po tome da praviš dalje dizajn. A kad su u pitanju električni motori, ništa ti ne diktira odakle ćeš krenuti, nego ti bukvalno možeš da radiš šta ti se radi sa dizajnom. Najlepši fabrički motor po meni, ne mogu jedan da izdvojim, ali kao kad bi morao jedan, neka bude to Ducati 999S. Moj utisak prvi put kad sam video taj motor, kada sam bio relativno mlad, je bilo, to je stvarno bilo ono umetničko delo ispred mene. Tako da, ako moram da biram, neka to bude taj motor. Pa klijenti dolaze sa raznim idejama, ali prvi koji mi je pao na pamet je traženo od nas da imamo neki, da motor ima neke zlatne delove. Nije toliko bitno bilo šta, samo da uklopimo sa zlatnim delovima, tako da smo onda pravili heblove zlatne, neke delove na rezervuaru su bili zlatni, ali opet i to mi je bio izazov, zato što naši motori su uglavnom su mati, nemamo tako neke shiny delove, i onda je meni bio izazov da uklopimo našu estetiku sa tim nekim zlatnim motivima, i ja sam zadovoljan koliko se sećam i on. Naši klijenti su uglavnom iz inostranstva, poslali smo, recimo, poslednji motor je otišao u Izrael, pre toga smo slali u Austriju, ovo je, recimo, ide u Rumuniju, ja se nadam da ćemo uskoro i prodavati motore na američkom tržištu. Na što smo mi ponosni u garaži je to da je svaki projekat 100% autentično napravljen u Srbiji.
mrzanjaka.